Krenuli smo u zoološki vrt da snimimo borbu lavova za hranu. Međutim, izgleda da se lavovi bolje hrane nego prosečan stanovnik Srbije. Ugojeni lavovi i lavice nisu pokazali interesovanje za poslastice koje smo im spremili. Našu pažnju privukao je češki pozdrav. Ahoj! Južnoafrička foka Bert, živahna i raspoložena za druženje sa nama, pozdravila nas je na češkom. Ahoj! Piva nije bilo, ali su sveže girice podgrejale atmosferu. Ahoj! Ahoj! Sledeća stanica, Josefina. Ona je Bennett kengur, stara je godinu i po dana. Pretprošle godine majka nju izbacila, ne bi znali uzrok zašto, znači izbacila, ispala je iz torbe i onda sam ja veštački othranio, znači uzeo nju i nosio kući svaki dan, nosio nju kući i kad sam došao na posao nju vratio. Znači mi smo bili cimeri 5 meseci. Mnogo truda i odricanja trebalo je da se Josefina osamostali i vrati među ostale kengure.